Večeras imamo prvu, nadam se, epizodu od niza koja će slediti književno-muzičkih dešavanja, epizoda. Ovaj put je posvećena velikom srpskom piscu i romanopiscu, pesniku, kako hoćete, Branku V. Radičeviću, reći ću to zbog najmlađih naših učenika, ne onaj Branko Radičević iz Tražilovo, nego Branko V. Radičević je ovdje iz Čačka. Ja ću samo reći par generalno stvari o njemu i odmah prelazimo na sujeverice. Branko V. Radičević je, nažalost, nije među nama, pokojni je 1925. rođen, umro 2001. Šačansko dete, vaših godina je bio kad je bio Drugi svjetski rat, pa je valjda čitao levičarsku literaturu, naprednu, socijalističku, kako već beše, pa je zaglavio, jedno je živo ostao, zaglavio je u jednom logoru za prevaspitavanje omladine tada. Ljotićevci su bili jedna od komponenti vlasti u Srbiji, u Smederevskoj Palanci. Kažu da je sa 17 godina jedno živo ostao, pustili su ga samo zato što nosi ime i prezime kao slavni pesnik, onaj Branko. Pjevam danju, pjevam noći, znate već. Posle rata završava pravni fakultet, međutim nije radio nikad kao pravnik. Čitali smo svi pesme o majici kad smo deca bili. Bio je urednik Duge, čak Srpske književne zadruge, vratite pažnju kad imate knjigu SKZ-a u rukama. Kažem, urednik Duge, živo je radio u Parizu, iako je sve to kako je bilo, nikad nije zaboravio rodni kraj, vraćao se u Čačak. Poslednje godine života je proveo ovde blizu Ovčar Banje. U Čačku je uz pomoć svojih prijatelja i iz Čačka je uz pomoć prijatelja organizovao nešto što svi znate, zove se Dragačevski sabor trubača u Guči 1960. godine. Zatim Branko lično je idejno koncipirao manifestaciju koja se zove Tisalo proleće u Čačku i tako dalje, mogu bih ne nabrajam. Kažem, umro je 2001. godine, mi ćemo večeras, profesori i ja, pročitati crtice kratke priče koje ste vidjeli, tako ste pogledali pakat, zovu jednim imenom Sujeverice. To su kratke priče o običajima, izrekama, kratkim dogodovštinama, skečevi naroda iz zapadne Srbije. Znači on kaže negde gore do Šapca, do Loznice, pa sve dole do Ulca i Novog Pazara. Znači naš kraj, zbog toga nam je jako drago da čujete. Pričamo moderni srpski, pričamo engleski, pričamo francuski, španski, ruski, italijanski, nemački, ne znam šta ne, ali da čujete malo večeras neke stare reči i običaje, neki su, kažem, sasvim novi vama. I evo ja iskreno jedno čekam da počnemo. Brankova reč je plajvaz, kažu. Plajvaz, to je ono što nosite obično olovke, kada zarezujete. Njegova reč je krajputaš, spomenik koji je prazan, jel tako, i tako dalje. Čućete, kažem, gomilu toga i par muzičkih numera koje će nam, kažem, pomoći, u čijem će nam realizovanju pomoći profesor Srboljub Stefanović. Eto, možemo da počnemo.